Pradah lagani reklamice i pridružio nam se naš drugi gost, Stefan numerolog. Eto, ja sam imala priliku da ga upoznam još u Zornjaku. Ako ste zaboravili gledaoci na Zornjak sa Macom, tu smo se baš dobro ispričali, još si me tad bacio da ti ne kaže nešto na nogi, ajde neka bude. I evo te sad ovdje sa nama. Dobar dan, dobro jutro, super, ja sam vam uspavao. Neka si malo. Zbog sinoćne emisije neke, tako da ovaj... Lepo vidjeti te ponovo ovdje, kao i Milicu i Ša. Meni se sviđa što ste išarani oboje, vidi ruke, vidi ovo, top. Ja nisam završen još, ja sam nepotpun. Ma, ja sam prepravljao i svašta nešto radio. Da, Ša je još neki 15 minuta sa nama i možeš ti da nam kažeš kako stoje zvezde između njegovog i Tarinog odnosa, nešto o čemu bruje to javnost. A Ša, nisam pitala kako su reakcije na tvoje žiririranje? Pa, samo su mi zamerali što sam napušio ono Irmu. Meni žao, preterao sam, stvarno sam izlupio to, evo, javno, da se izvinim za neke psovke, ali ne za to što sam je... Samo za neke, da. Ovaj, suštini, ovaj, kako se zove, pa cool, ono. Samo su mi komentarisali što nekima nisam davao bodove, ovo, ono. Ti si bila isto tu noć sa mnom tamo i znaš sama da smo kome, šta, kako, toliko smo bili i umorni i u jednom trenutku bukvalno sam neke ljude i zaboravio. Sad ja da se pravdam što nekima nisam dao ovo ono, ne zanima me, nek tumači ko kako hoće, veruj mi, više se nikom ni za što ne pravdam, odlučio sam da budem stvarno lagan, ne da pričam da sam lagan, nego da budem lagan. Ša je šestica numerološki i to su umetničke duše, lagane ljudi u potpunosti, jer šestica simbolizuje dušu generalno. Ona je u narodu poznata kao zvezda danica. Uvijek ono što zamislimo, to i ostvarimo. Ima tu moć vizualizacije, percepcije, malo zatvoreniji po prirodi, u privatnom životu, a u javnom je druga suprotnost, jer ima 6-9-6, koja znači privatna je šestica, odnosno sa tom devetkom zatvoren, malo ponekad usamljen, u nekim svojim mislima, razmišlja, analizira, percipira šta je kako. Prate, jel ti neko pričao, ne, sve to kao da... Kasno te prije. Fenomenalni Stefan, nema šta. A u javnosti je ta šestica, šta se kažem, zvezda danica, to je neka Venera, to je umetnost, šestica, eto, neki kažu i đavolji broj. Međutim, nije šestica đavolji broj, ako vratimo film, onda Bog je stvarao svet 6 dana, 7 dana od Marijana, analizirao da li je sve tačno, da li je sve dobro uradio. Tako da je 6 broj stvaranja. Šestica ume da bude jako ljuta. Šestica je Venera koja kad se ljuti, ume da psuje, ume da vreje. To je sve šato, nećemo dobro, da. Ali pošto je uporedno sa Tarinim kodom, vidiš, Tara je 9.4.2000, ona je karmičko dete, ona je sklona konfliktima, problematična će biti do 30. godine sigurno. I njih dvoje imaju taj karmički spoj i oni će imati uvijek taj patološki odnos, jer sedmica u tom nekom broju govori mrzim te, volim te, sviđaš mi se, mogu bez tebe, ne mogu bez tebe, ali na kraju njih dvoje ne vidim zajedno. Ša ima jako sad Jupitera u ovnu, pošto je on ovan, i Mars je u ovnu, znači ima jako veliku energiju, veliku moć transformacije, i Kiron je također tu. Saturn u Vodoliji, on kroz bol i patnju treba da se na neki način teoretski pročisti, povrati u normali ove godine, ali ima ogromnu snagu i crno nebo na njegovoj strani, šta god da bude poželeo da uradi, će biti njegov korist. Spešate. Ali si zadovoljan Ša. I godine je izabilo, da, samo što njemu ova godina počinje negdje od polovina jula, znam ti počinje godina. A znači ono da mi kreće gotivno sve. Tako je, tako je, tako je. Ide, ide sad srećan, ono, najeli smo ga, dali smo mu dobre vijesti. Još da odmorim, da odremam. Ajde, čitamo neki komentari negativni. Ajde, molim te, ja volim kad me napušavaju. Šalim se, ne, nećemo. Da li su ti zbog Zadrugovizije blokirali poruke? Ne, nego sam pre jedno 4-5 dana... Ma svašta su mi pisali, ja okačem sliku na bazenu, druže, oni mene napušavaju, pa svašta, pa se svađaju. Što je to tako? Zašto je Ša uglavnom da to i... Iritantan sam, da. Iritantan i često neshvaćen, da li zbog tog pravdanja? Rođen u Marsovom znaku, on vlada Marsa, Mars je bog rata i on ceo život mora da ratuje. Da, majke, stalo. Ceo život, istirivanje pravdi, ima taj karmički moment da istiruje pravdi. Devetka je, on je u prošlom tu bio plave krevi, bio je nekom dvorcu ili potomak nekih kraljeva
Sarajeva, gde je neka porodica, familija bila nažalost pobijena, pa doživaju bogatstvo i siromaštvo. Ima takvu kivnost malo prema i potrebu za dokazivanjem sebi, svog lika i dela. Tako da je jako setila nepravdu i onda je još rođen u Marsu, onako ta borba, pravda, odnos borbi i pravde i prosto mora da nauči Božju definiciju pravde i praštenje. Mora se uči praštenju. Devetka mora se uči praštenju u ovom životu. Eto, ali mu vidiš ovaj možda neku novu emotivnu vezu, porodicu? Tinu, Ninu, Ninu, devetka, eventualno neke tajne veze. Neće on sam po sebi želeti, jer šestica su tu neki rezovi na emotivnoj čakri, tako da će onda beže toga koji je od krsta. I kad mu se neko svidi, to će biti vrlo onako umereno, odmereno. Pa onda prvo ne, pa posle dva dana ajde ipak da probam, pa će tu biti dvoumljenje, tajne veze, neko brak, neko mu priča o meni. Ne. Šalim se, tako, nerealno, ali stvarno, da. Da, i mene je bio oduševio. A ja stila te pitam da se sad nadovežemo preko njega i njegove karmičke ljubavi, pošto mislim da karmičkih ljubavi u zadruzi ima ne dosta, rijetke su, ali dese se. Da li karmičke ljubavi uopšte mogu da uspiju? Ikad, i jedna karmička ljubav. Zato je valjda karmička, jer ne uspije na kraju. Karma u prevodu znači vreme, znači rok trajanja. I svaka karmička veza mora da se realizuje u ovom šatu da bi je završili. To znači da smo u prošlom životu tu osobu povređivali malo više mi nju ili ona nas. Tako da smo ostali negdje nedefinisani, nismo negdje završili ili je ta osoba preminula pre vremena ili je bio neki rat, pa je nešto naglo prekinuto i onda se naša duša obavezala da ponovno nađemo tu osobu, da proživimo tu ljubav, tu strast, emociju, pa tek onda kad naučimo sva ta neke zadatke ili lekcije koje smo morali, onda se ta veza završava i nastavimo da najčešće su te veze pod opterećenjem. Obično bude to neko mešanje sa strane, bude dosta patologije, bude dosta prebacivanja krivice, karma uvek. Znači, ti si kriv, ne, ti si kriv. Znači, ne može, i upravo su to lekcije koje moramo da učimo svih karmičkih veza, koje koga povredio, da oprostimo i tek kada oprostimo možemo da idemo dalje. Komplikovano je, konfuzno je, ali to je ono ukrat u nekih pet crta. Koji možda brojevi imaju totalnu dominaciju posebno u projektu kao što je? 4-9. To su karmičke veze, da. Imajte u kombinaciju sa šesticom. Ja sam četvorka, ja mislim. Kako ljubav? Ljubav? Pa znaš kako, sad mi je trenutno... Imam ljubav, ali kome da dama? Imam. Sad sam baš zapravo zadovoljna u jednom predivnom, skladnom odnosu. Zapravo sam preko ovog odnosa shvatila šta sam radila ja prošlim momcima. Učila sam, da. Učila si kroz prošle lekcije i sad si dobila nagradu. Jer ovo je 2022. godina, znači 2024. Imamo tu jednu šesticu, pošto smo u 2000. godini, ali pošto je 2022. godina, 2+2=4. A ja sam čitala dosta za četvorku, izvini, ima dosta negativnih konotacija. Znaš, kao da je to karmički broj. To su budalaštine i gluposti, svaki broj ima svoju dobro lošu stranu. To je kako bi rekli, ne znam, rakovi su loše, oni su spavalice, škorpije su mračne. To su generalizacije, globalizacije, budalaštine od ljudi koji su negdje na pogrešan način od astrologije napravili zabavu i zezanciju, neozbiljnu nauku, a sve nauke koje postoje na svijetu su u stvari proistekle i nastale od astrologije, jer astrologija je najstara drevna nauka. To je jako važno znati. I stara 5000 godina, a sve naše vere su oko 2000 godina. Zato i ljudima važno objasniti kad neko krene da priča o horoskopu, da nije to baš toliko bezazleno, posebno za vas, dragi muškarci. A reci mi što se tiče zadruge kao projekta, koji brojevi karmički ti možda imaju prednost u bivanju tamo, u dominaciji, u vezama? Pa uglavnom devici ili rođeni pod brojem 5, zato što zadruga svake godine počinje u septembru. A to je sazvrđe device. Pa ako malo obratimo pažnju, devicom vlada broj 5. Ovo je sezona 5. I upravo dve osobe, tačnije tri, koje vrete celu priču su Dalila. Svoj troj su device, ne? Ne, Dalila i car koji su device. Jer su pod brojem 5, jer je devica vlada brojem 5 i sezona je broj 5. A i također, pomozi mi reći, Dejan, koji je blizanac, ali vladar, blizance i device isti Merkur, isto kao je Merkur, tako da njih troje i vrte. Vidite koliko ima smisla, koliko sad zapravo dolaze do izražaja petice, te jer je to godina petice. A ovaj, reci mi, da li si ono negde računao što se tiče zadrugara, ko bi to mogao da bude u tih top 5, kad smo već kod petice? Iskreno ne, zato što jako je promenjava situacija u zadruzi, ne znam kad će ko biti diskvalifikovan. Ja sam jedino u onom muzičkom šovu pre par godina došao u emisiju, dobio sam ovako podatke 12 takmičara i rečeno mi je, ako pogodiš ko će pobediti u tom takmičenju, ti si kralj. I dali su mi 12 datuma i ja sam rekao ko će pobediti, ta osoba je pobedila i nikad više nisam to
radio. A, tako... znači, znaš sad, ali nećeš da kažeš? Ne, ne znam, nemam pojma, ne. Datume, nemam pojma datume rođenja većine njih. Znači, ne znam kada. Znamo od prilike ko je šta u horoskopu, jer gostujem u većim emisijama na vašoj televiziji, pa onda sam pokupio od prilike ove podatke, ali... A tu... čiji brojeve to ti se dopadaju, da kažeš ono da je dobra osoba? Pa, znaš kako, ja sam učen da ne postoji loša osoba, da postoje samo loše postupci, svi smo mi rođeni dobri, ali ne mogu neke loše postupce da nas definišu kao lošu osobu. To su dva različita pojma. Druga stvar, moja percepcija ne može biti, nikada nisam kao percepcija ljudi koji sedi u malom Inđošu, Smederevu, u Vranju i gleda i uvijek imam nekako malo više informacije o tim ljudima koji su u realitiju za razliku, da kažem, od moje mami i tate ili od običnih ljudi koji nemaju pojma za većinu stvari i onda se onda ne poklapamo. Ako ćemo realno, ovo je prije realiti gde je negativna, imamo heroinu koja je negativna ličnost, Dalilu koja je iznala realiti na svojim leđima. I ona na neki način je nosilac realitija, ali opet znači će ona pobediti. Mislim, malo opet možda će u finanskom smislu izgurati više nego sam pobednik. I, jako je to sada diskutabilno i nezahvalno da komentarišem, a neko moje mišljenje čak da se to može desiti i neko nebitan, po mom viđenju, na primjer, nebitno na Malanđela. Moje mišljenje, jasno, moje mišljenje nije činjenica. Može se desiti, primjer, ona da pobedi skroz nekom, ako, da kažem, iz sekundarnog, perifernog ugla gledajući, ali vrlo lako može da se pobedi Dejan u slučaju da se pregrupišu glasačka tela i, na primjer, Dalila dođe u top 3-4, pa onda svi ljudi koji su zrevoltirani, pošto je ipak Dejan bio žrtva 6 meseci, a mi smo jako narod koji je vrlo osjećajan i volimo žrtve, imamo taj negde patetički kompleks žrtve, i onda može se desiti da se pregrupiš glasačka tela, pa da u tom momentu pobedi Dejan samo iz revolta prema Dalili. Da. To je moje neko psihološko... Ovaj. I mi ćemo ući još više u to psihološko mišljenje, a da bi mogli još malo da popričamo sa našim prvim gostom, idemo, volimo žrtvu, a volimo i muzički zadah, tako da idemo lagano da iskuliramo uz pjesmu, pa se vraćamo da... I evo, ja sam ovaj, naravno se ovde, kako kažu, prišamčila. Kako se kaže, prijem... Kako god hoćeš se. Ajde, ti reći ćemo da si se primakla. Primakla, da. Primakla sam se, evo, kažem i dosta stvarno... Kako to, druže? Tačan, koncizan, priča činjenice. Tako da, a veoma je jasan prvo i osnovno. Da, samo izgledajte. Čekaj, da li je to numerologija ili astrologija? Ili pomešan? Ovo je sad ovde numerologija. Znači, nemamo odgovarajuće adekvatne programe za astrologiju da bi mogli da računamo sazvrđe, odnosno planeta po sazvrđima. Znači, ovo je numerologija koja se bazira na datumu rođena, brojima, gde sabiramo, oduzimo, množimo i delimo. Dan rođenja, mesečenja, godinu rođenja, naravno, vidimo gde se rođena i onda dobijamo određenu maticu brojeva koja nam ukazuje na određene aspekte. Jedna razlika među numerologije i astrologije je to što se numerologija bazira na brojevima, a astrologija na znacima. Znači, što je u astrologiji, na primjer, sazvrđe Jarca, Vada, planeta Saturn, u numerologiji je to broj 4. Znači, samo imamo ovaj... Dobro, suština, dimenziju. Pojenta je slična, ne možemo da kažemo jer ista. Je numerologija starija od astrologije, ljudi su prvo naučili da broje, pa tek kad su naučili matematiku i neke elementarne stvarno su počeli gledaju zvezde i planete, nisu mogli da tumače sazvežđa, a da ne znaju upravo da se sporazumeju. Da. Tako da ovo je negde kostor, ovo je negde komunikacija sa univerzumom. Što mi je zanimljivo, uglavnom su žene te koje se bave numerologijom, astrologijom i to. Kako ti kao muškarac si došao na tu ideju da to... se baviš time, da li se završio škola ili moraš, ja mislim, i tu moraš da imaš neki talent i da. A, mi živimo generalno u zemlji predrasuda i tako mi je podneblje. Ne znam, ja sam po obrazovanju magistar psihologije. Ali sam najmlađi sertifikovan numerolog na svetu. S mojih 17 godina sam jedini maloletni numerolog u istoriji čovečanstva. Primjer je sam Pitagora. Ali možemo reći da ti je ta psihologija više manje pomogla? Ne, obrnuto. Meni numerologija pomogla psihologiji jer ja sam se... Normalno se bavim sa 12 godina, 13. A fakt sam upisao sam normalno sa 19 godina. Tako da sam imao sam... A o ponašanje ljudi, govor tijela, da li ti to govori tebi kao profesionalcu ovako inače? Koji to možeš da prepostaviš, koji je znak, model ponašanja? Ono što isto opet nije jedna vrsta predrasude da mi sebe tumačimo samo što je neko u horoskopu. Mi u horoskopu imamo 10, da kažem, nebeskih tijela ili planeta. Naprimjer, može se desiti da je Mirica je strelac u horoskopu. Jarac.
Prvi dan jarac. Izvini. 22. 12. Da. Dobro, neko kaže strelac, neko jarac, ali uglavnom tu je na granicu. Ok, ja se bez svakog nabrojima. Primer, ja bi tebi doživao kao raka. Imaš krupne oči. Ja isto. Ja po senzibilitetu, meni ona raka baš, da. Ima nešto od raka. I sad, kad bih otvorio... Kažu, sam klasičan jarac, sam pokvarena. A dobro kažu, to ljudi svašta kažu, ljudi lupate budalašnje, što se ljudi skoro u toku dana, ne znaju oni sami što izgovaraju, jer on mi se drugo treće rade, gluposti. Znači, ja bi tebi doživeo kao raka. Ja sam vidim, kad bi otvorili tvoj horoskop, verovatno ti imaš neku planetu u znaku raka koja je tebi dominantna. I, na primjer, poznak, ne znam šta si u poznaku. Kažu blizanac. Eto, blizanac. Prosto to što si u znaku nema veze sa planetama u horosku. Tako da moja percepcija kada obično doživi tvoju najdominantniju planetu ili, što kaže koleginica tvoja, lepa, draga i mila i ovako uspešna, po gestikulacije. Mene obično izvučem koja to planeta najče kod tebe. Šta si ti u horosku? Evo, šta misliš? Obično, a sad, ovo su, recimo... Devica. Vodolija ovan. Vodolija ovan. Apsolutno, vodolija. Sa mesom blizu. Socijalni aspekt, ono, izražen, a onda imaš taj lagani moment, ne zanima ih nešto puno, nešto u stvari. Da. Recimo, ja imam 4 planete u Djevici. A lav strelaca mi. Mislim da imam ogromne aspekte i lava i strelca zbog ovog socijalnog momenta. A onda sa druge strane, ja uopšte nisam kao Djevica. A Merkur mi je u Djevici, Mjesec mi je u Djevici, Venera mi je u Djevici i ne znam šta mi je još da ti nalažem. Koliko možda ti aspekti, šta je važno, zašto sam ovo rekla, ne da bi meni sad objašnjavao nešto, to ću ja van kulisa, nego koje planete su jake, kako znam da mi neka planeta je dominantna, kako se to računa? To se vidi na osnovu horoskopa. To ne može da se računa, to se prosto vidi u horoskopu. Je li to zavisi od kuća, u kojoj mi je kući možda planeta? Ne, obično se ako žena gledaju mjesec i Venera. Mjesec i Venera. Ako od muškarca, Sunce i Mars. A recimo da može za kućiće da se vidi horoskop? Naravno, da. Znači, gleda se horoskop bukvalno za zgradu kada počnemo da gradimo. Stvarno, može da se vidi horoskop. Da, za sve se predstavlja. Da će biti uspešan. Da, horoskop se predstavlja sve. Kad kupimo automobil, kada položimo vožnju, kada položimo ispit, da ćemo... Znači, šta je horoskop u stvari? Horoskop je, narodski rečeno, samo zamrznuta, pazite, zamrznuta slika neba u momentu stvaranja nečega ili rođenja nekoga ili neke situacije. A pošto nemamo 365 znakova, nego imamo tih koliko ih imamo. 12. 12, da preciziramo. Znam da postoje viši i niži tipovi u horoskopu. Za svaki znak. Za svaki znak, gde možeš da budeš da imaš loše osobine da primaš i da ispoljavaš i da je dobro. Da, na primjer, postoji primjer da je osoba niži tip znaka, ali zato je viši tip poznaka. I tu znači poznak dominira. A ako su niža tipa puta dva, onda može se reći pa da je to... Pa onda imaju Mars ili Veneru, on... pa obično ljudi... Sviđa mi se što izvlačiš dobro da, iz svega, da nema akcenat uopšte na loše, da kažeš da je neki znak loš. Neka planeta mora da izdominira u horoskopu, pa sad ako su baš u jako lošim aspektima, mnogo stvari jako loše, ono su to obično osobe koje su na nekom najnižem levelu društvene lestvice, pa ne su, recimo, možda bave nekim nezakonitim radnjama, pa padnu često i stalno se vrte po bolnicama, zatvorima. Znaš, stalno se vraćaju... A da li to može se promeni? Da li ono sad ti kao dođeš, meni kažeš te neke stvari? To je pitanje na koje ja posle 15 godina nemam odgovor, zato što sam imao situacije kada sam ljudima davao savete šta treba da urade i slušali su mi, stvarno su mijenjali neke stvari. Neki ljudi su dolazili kasno do mene. Nisu mogli neke stvari da promenili do bilo koje kolege, koleginice, astrologa, numerologa. Opet sam učen da sve u životu ima svoju suprotnost. Crno, belo, bog, đavo, dobro, loše, sem sudbine. Sudbina je jedina koja nema svoju suprotnost. Zato kažu da sudbine je dve. Promenjiva i kontrolisana. Odnosno, nepromenjiva i kontrolisana. Nepromenjivo je tvoja visina, boja oči, ono što ne možda promeniš, tvoja genetika, to je tvoja sudbina. To je deo tvoje sudbine. No dobro, danas može svašta se promeniti. A kontrolisana je sudbina, naprimjer, ako nadaš da voziš avion, nećeš sesti u avion, nećeš poginuti. Opet, tu ne devučemo na taj moment slobodne volje. A onda opet religijski imamo data nam je slobodna volja, a drugo se imamo... Kažu, bit će ti poveriti. Imamo Božje zapovesti, nemoj ovo, nemoj ništa, a odijemo slobodnu volju, popet sami sebe demantujemo.
kroz religiju. Znači, ovdje imaš slobodnu volju, ovdje imaš zapovest. Jeste, dosta sam ja o tome razmišljala i čini mi se što više čitam i što više razmišljam, da sve više ne znam. Tako je. Jer, na primjer, ono kao začeti smo grešni, živi, moli se, preklinji, ljubi, a onda nemoj ovo, nemoj ono, neko strahopoštovanje nam se ugrađuje. Onda kaže, tumačite po zvezdama na nebu. Onda kažu, ako veruš u Boga, ne veruš u djavola. Onda u Bibliji piše o djavolu. Imaš tešan sud Božji. Sve nešto tako kontradiktorno. Zbog vladavine. Sve se to formiralo da bi se kontrolisalo ljudi. Da bi se masa držala pod kontrolom, jer smo mi pre ove civilizacije vjerovatno bili jedna neorganizovana masa ili rulja. Bilo je svega i svačega i prosto nije bilo osvješćenosti i ono su negdje pametni ljudi osmislili jedan deo religije da bi prosto negdje ljudi morali osvješćenih i zakona, pravila, jer bi otiče dođevalo zbog neosvješćenosti. Samo da me zanima, da li si gledao za Viki njenu trudnoću? Da li si video nešto i o tom njenom horoskopu? Jedna koleginica u večernoj emisiji reka će Viki biti trudna, to znam, ali nisam ništa gledao pošto sam znao da toga neće biti ništa. Jer sam njihov odnos, nje i Marka, meni je delo od starta, mislim, na oko da od toga neće biti ništa. Moram da nije Markov tip i Marko nikad sebi ne bi dozvolio kao lav da bude sa devojkom koja ima takvu reputaciju ili takvu prošlost. Eto, čisto kad smo pomenuli masu i rulju, da odemo na lagani predah, pošto nam je ostao još jedan pregled dana, pa da ga ispoštujete sa nama i sa Stefanom. A mi malo da ispitujemo čovjeka, previše pitanja za Stefana, tako da pregled dana. Noći, pardon. Četiri sata, 19 minuta. Sandra neko koliko god je jak, je unutra slaba i krhka. Fali mi da neko povremeno primeti da mi je hladno pa da mi da tu jak. Ili da me pita jesam gladna iako nisam. Si gladna? Si doručkao? Me na nju je žao kad je on sam, kad je u rehabu, kad ga vidi, ima potrebu da mu priđe, da pričaju, da se osame. Da, ali isto tako i ti, Anđelo, brate, mora da se izdigneš, moraš, ne možeš više ovako, brate, samo sebi štetiš, sve si mršavio, drkti ti ruke, nije ti dobro. Izgledaš kod mi si spavao mjesec dana. Ne volim kada ne izađeš na cigaru na ulazna vrata ovdje, ako dođeš u pušionu. Ne volim kada te vidim da pričaš sa ljudima s kojima inače ne pričaš. Ne volim kada odbiješ deljenje naše slavke kutije, ja znam da bi pojela sjela. Ne volim što ne pitaš u 10-3 ćemo da idemo nešto, ja ti kažem, sad ćemo u 3. Ne volim kada si ti tamo negdje na jednoj strani u društvu, kad nismo zajedno tu u društvu.
Kako mi nikad drugima daješ naš slatki slaj? Zašto? Niko ne se na naš slatki slaj. Ne volim kad izađeš iz WC-a i ne pogledaš u moju stranu. Volim kad prođeš kod mene kao juče, na primjer. Ideš do hotela i sam ovako... Ja sam samo tebe. Ne volim što sinoć nijednog momenta nisi došla sedneš kod nas. Ljudi! Koliko ljubavi je uloženo u ovaj klip, ja znam, ti njihovi fanovi ima i tinejdžera, ima i raznih uzrasta. Koliko je trebalo ovo da se napravi? Da li vi znate uopšte? On je sad kao, ajde, sklopimo klipove. Ne, ovo situacije... Ja vidim rezoluciju. Jest. Ovo je neko snimao telefonom na TV direktno. Ovo se vidi. Miki, je loša da, Miki, ajde da vam kad stojiš. Da li oni mogu sad ja da kažu? Ja stalno govorim da se ne blamiraju, to se vidi. I ovaj, šta je sprečava? Ali ne, Anđelo je priznao da bi ušao i ovde u vezu i napolju. Sprečava i to što ona je Sandra razočarana. Da, ja je razumem do nekle. Pa napolju, mislim, nije meni rekla, ali... Ja je razumem do nekle, ali neko ide kraj reality, a po napolju nek vide šta će, ali ja razumem. Jer se ona kao žena osjeća ovde, znaš, da li izdano ponižno šta, ali... Svaka čast. Anđelo čeka. Ali dobro funkcionišu kad su zajedno, dobre energije. Pa vidi se da Sandri to jako sve prija. I ona to, iako ona negira, jako njoj prija to. I... Rekao sam da su mi kreteni koji su bežali od nekih, od neke stvari od koje nije trebalo da bežimo. Ja sam nekada i bežao od neke ozbiljne veze zbog svog pritiska koje sam imao još od, znaš, i ti, od zadruge, te prve i svega toga. Ona je i ove sezone nekako smo pokušavali da održimo naš drugarski odnos, da sve to nekako ide. Jednostavno nije moguće da se to drži. Onda sam ja, eto, kome nije jasno, zasrao time što sam ušao u druženje sa Dalilom. Da, na primjer, da je došlo do ovakvih naših razgovora, da je došlo do ovog, da ćemo jedno drugom reći i popričati najnormalnije, a ne nekako bežati od svega toga, možda se ne bi ni sve to dogodilo. Da, ali, znaš, nekako uvek smo imali tu, evo sad prvi put pričam o tome, uvek ove sezone pričam. Prošle godine je stvarno bilo nešto što se dešavalo tek pred kraj. Bilo je stvarno druženje, bilo je nešto gde smo bili umorni od realite pa smo pronašli jedno drugom sve. Ovo sad je nešto totalno drugačije i uvek smo nekako imali tu zadršku i nismo dozvolili jedno drugom da se opustimo, upustimo, da porazgovaramo i da uplovimo u to sve. Evo, vratili smo se, pregled noći, poslednji za danas. Ispratili smo nas troje ovo zajedno, malo prokomentarisali o ljudima, pošto nam je ostalo malo vremena. Micika, molim te, izvoli uvati ti džir, onako kako ti ovaj, znaš. Sad, onako, najveću reakciju izazvale su Miličine uspomene, pa recimo i kako ti komentarišeš uopšte spoj zvezda, univerzuma, brojeva, Mensura i Milice. Da li oni imaju perspektive za neki odnos u spoljnom svetu? Kako ti gledaš na tu vezu? Prvo, meni je Milica fantastično. Jedan psihološki primer devojčice 18 godina, kako se ona super snalazi i verbalno pre svega. I brzo. I brzo, s obzirom da većina učesnika reality nikada nije gledala u reality, po znacima navode, jel? A onda posle ispostavljaju su bili admini grupe i tako dalje i fanovi patološki realitija. Ali Milica je sjajno odigrala svoju ulogu, zavrtala je priču, eto, samog stane posle dva dana ušao u vezu sa Mensurom. Drugi dan je realitija najveći bila sa Mensurom. Tako da njoj one ne ide zaista nam fenomenološki primjer kako neko, veri vaši neka bude koliko je žela, toliko je se smarilo. Koliko je to želela od starta, meni se tako i čini. Samo pazi da sam treba pazim da se naše želje ne ubiju. One i Mensur su isto neki način karmička veza, patološki odnos, od njih neće biti ništa. Mensur jedva čeka slobodu, mir i tišinu. On nikoga ne može da voli kao Milo što je volio u tom, kao što ne može da vrati niko vreme. To je negdje najveći emotivni otisak u njegovom reality prikazivanju, pokazivanju, bitisanju, kako god. Od toga nema ništa. Idemo dalje. Jesmo za njega prokomentarisali ovako inače? Da, znači misliš da od te veze nema ništa. Da li ovaj... da li Mina ne jedna toliko vola? Oni su nesuđeni jedan drugom. Nesuđeni? Nesuđeni. A da li Mina može da ima neku ljubav kao što imala s Mensurom?
Mina i tekako možda ima ljubav. Mina je na ribicu u horoskopu, ona je zaljubljiva u prirodi i njoj tek stoji jedna ekspanzija na emotivnom polju. Samo mora malo se fokusira vezano za karijeru, za novac, da se negde malo pronađe. Jer ona je bila, po mom mišljenju, jedna od najlepših devojaka u Zadruzi 1. I iza svih ovih 5 godina ona je u svaku sezonu ulazila, što znači da ona ništa nije uradila privatno u svom životu, kad se ona svake sezone vraća u reality. Toliki potencijal, tolika lepota, toliko je taj jedan specifičan gracij. Imate American Beauty. Ona da u Hollywoodu negde, ona bi imala sve glavne uloge. Ali, nažalost, ovde jedina uloga je u realityu. I plašim se samo da to nije najveći pik u životu. Plašim se samo da to nije. Ja moram samo da upanem, pošto nam je ostalo baš još malo, bukvalno još 2 minuta, pa eto, čisto da povedemo. Kao, mogli bismo o svime da pričamo s ovim čovjekom, nam treba mnogo više vremena, ali hvala Bogu, ti si veliki prijatelj Red televizije, tako da ujutro i uveče imamo da te gledamo. Eto, za kraj, šta bi možda poručio svima nama i gledaocima, u kojoj poziciji su planete, šta da radimo ovih dana, ovako generalno, šta da ne radimo? Da li je retrogradni kraj više toga ili... Uvek imamo mi nešto tu retrogradno, ali kad god je nešto retrogradno, to ne treba toga se plašimo. Retro znači vraćanje. Znači, kad god je nešto retro, treba da se učimo, treba da naučimo neke lekcije iz prošlosti, da malo sednemo, razmislimo šta je to što nije valjalo, šta je to što bi mogli da promenimo, šta smo naučili iz određenih lekcija, šta je to što smo... Ništa. Šta je to što... Čemu nam je... Uvek treba se zapitamo čemu nam je to služilo. Puk, propala veza, gubitak, prekid, emotivni, finansijski, kako god. Uvijek treba postaviti se pitanje čemu nam je to služilo, šta smo iz toga naučili, koje su nam vrline bile potrebne da ne bi došlo od toga, da radimo na tim vrlinama i prosto kad radimo na sebi, samim tim, kad nešto bude sljedeći put retrogradno, neće nam biti ništa. Ovo je trenutno Mars u ovnu, bavite se sportom, idite, vežbajte, promijenite način ishrane, idite, trčite, plivajte, vežbajte, izlazite, družite se. Imamo i Merkura u blizancima, ušao u suncu sazvežđa raka, bit ćemo malo okrenuti u kući porodici ili kućnim žurkama, šetite pored vode, pošto je dominantno vodeni znak, rak je vodeni znak, tako da bazeni, reka, jezera će biti dominantni, sunčanje, plivanje, smanjite unos kalorije i bit će vam super. Stefane, hvala ti puno, uživanje s tobom uvijek razgovarati. Mitika, molim te da nas odjaviš. Ja mogu samo da kažem, ljudi, gospodo, petak je, izađite negde, poslušajte astrologa, budite pored vode ili u vodi, ili oko vode, ili mislima u vodi, ili telom u vodi. Ili se kupite sa nekim. Petak je, živeli sreću svima koji slave, mi idemo večeras negde u grad. Hvala ti što si bio naš gost, vidimo se u ponedjeljak 150. Jubilana emisija očekava svašta nešto zanimljivo, a tebe ćemo sigurno pozvati bar još jednom da nam malo pripremiš taj spisak top 10 superfinalista. Hoću. A ispratite i mene od ponedeljka, Sunčane skale, konačno festival se ponovo dešava, tako da naravno od najnekonvencionalnijeg jutarnjeg programa svašta. Tako da ljudi, vidimo se.